Da, naravno, kao što smo na početku današnjeg druženja rekli, dakle, tema kojoj ćemo više pažnje posvetiti ovoga jutra jeste Borina nedelja. I upravo tim povodom naši gosti su Miljana Golubović, direktor gimnazije Bora Stanković u Boru i Vukašin Ilić, učenik trećeg razreda Borske gimnazije. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas naći. Eto, Borina nedelja, u planu je nekoliko aktivnosti, a jedna od tih bila je i sinoć, kada je u Borskoj biblioteci dodeljeno zlatno pero, upravo Vukašinu, ali krenut ćemo redom. Kako ćete, eto, obeležiti Borinu nedelju i uopšte dan gimnazije? Pa mi trudimo se u gimnaziji da očuvamo tradiciju obeležavanja Borine nedelje, jer od 1957. godine gimnazija nosi naziv Bora Stanković. I kada su neki veći jubileji, mi počinjemo od oktobra prethodne godine, pa zaključno sa junom. Ove godine slavimo taj 78. rođendan, već smo ga napunili u oktobru, a u okviru te proslave je Borina nedelja. I sinoć smo imali to književno-poetsko veče, na kome su naši učenici pokazali samo jedan deo svojih talenata. To je muzičko-poetsko veče, bilo je tu i recital i muzika i sve ono što treba da nekako odslika uspeh naših gimnazijalaca. Pored ostalog, bila je i nagrada Zlatno pero i zato je jutros naš Vukašin tu. Da, i izložba likovnih radova, naravno, sve je bilo u potpunosti osmišljeno tako da se predstave učenici, ali istakao se između ostalih Vukašin Ilić. Pa eto, Vukašine, najprije čestitke za nagradu koju si dobio. Nagrada Zlatno pero dodeljuje se za stvaralaštvo, je li tako, literarno? Tako je. I negde, pretpostavljam da to nije tvoja jedina okupacija. Ali evo da krenemo od nje. Dakle, šta je to što jednog matematičara, je li tako, pošto si na smeru prirodno-matematičkom, natera da bude i književno-kreativ? Iako su mi matematika, fizika, informatika, da tako da kažem, primarne neke nauke i njima zapravo planiram da se bavim u budućnosti, poezija, a i umetnost kao jedna velika celina je od uvek bila deo mog života, bukvalno od malih nogu. Sviram klavir, mislim, 8-9. godina, a poezijom sam počeo se bavim, mislim, od kada sam pošao u srednju školu. I, znači, Zlatno pero jeste upravo taj knjižno-literarni konkurs koji se svake godine redovno održava. I ja mislim da je to jedna fenomenalna prilika gde talentovani đaci mogu da pokažu svoje umeće pisanja. I prošle godine sam osvojio treće mesto, a ove godine sam dobitnik. Jako sam zahvalan i siguran sam da će to da mi predstavlja motivaciju za dalje razvoj ovog mog talenta. Da. Svaka čast, zaista, eto, i muzika i prirodne nauke i književnost, ali čini mi se da je tu i da stoji takmičenja, je li tako, na kojima ti učestvuješ i vrlo si uspešan na svakom. Da. Išao sam na takmičenje iz matematike, a sada pišem upravo rad iz matematike, a sad za vikend idem u Negotin na okružno iz srpskog jezika. Opet, iako mi to nije primarno, i time se bavim. On se takmiči. Negde si, zaista, taj takmičarski duh je tvoja vodilja, je li tako? Nije bitna oblast toliko koliko taj neki poriv, je li da pokažeš ono što znaš? Da, ja sam i ranije godine išao na takmičenje iz klavira, osvojio sam međunarodni festival, prvo mesto. I sada, te nagrade, ta prva mesta, to mi nije baš neka klasična motivacija, nego sam rad, trud i na kraju da vidim da se taj trud isplati. E, to je zapravo meni najveća motivacija, a ne ta prva mesta. Da. I to je sjajna poruka svim tvojim vršnjacima, naravno i mlađima i starijima. Zaista treba dati svoj maksimum, pa nebitno je koja oblast, ili tako, bitno je da se čovek istraži i sebe negde pronađe. Ti ćeš, kao što si rekao, sebe pronaći u tim prirodnim naukama, ali mene zanima, pored svega toga, dakle, i klavijer, i matematika, imaš li vremena za slobodne aktivnosti, za druženje? To je veoma često pitanje i poenta takve organizacije upravo jeste pravilna raspodela vremena. Ja svakog dana imam vremena i da stignem sve ove obaveze, ali zato i da izađem sa devojkom i sa prijateljima i sve ostalo, čak i da igram igrice kući i slično. Tako da, dobra raspodela, ja mislim,
ključ uspeha. Da. Kada si pomenuo devojku, pretpostavljam da negde i inspiracije dolaze naravno, iz tih naravno, nekih, naravno, ili tako? Da. Glavne teme moje poezije jesu međuljudski odnosi, naravno svakodnevne životne situacije, ali zato i filozofska pitanja koja su i tekako često u ovoj životnoj dobi i naravno primarno najintenzivnije ljudsko osjećanje, ljubav svakodnevno mi daje motivaciju, ali i inspiraciju. Da, svaka čast, stvarno, ja evo, jedan među retkima, je li tako, koji je negde ostvario sebe i promovisao gimnaziju. Yes. I tek će, s obzirom na to da zaista ne postoji prepreka, čini mi se, za Vukašina, nikada su prirodne nauke, ni književnost, muzika, eto, je li tako? On je jedan od... iz prethodnih i ovih generacija je jedan od svestranih učenika i meni je jako drago što je baš on dobio tu nagradu, jer znam kada sa takmičenje iz drugih oblasti, jako je lepo dao jedan recept mladima kako treba pravilno rasporediti svoje vreme i potpuno se ostvariti u gimnaziji. I jako mi je drago i on ne samo što sebe naravno promoviše, nego i gimnaziju, da imamo talentovane učenike. Imalo ih je i u prethodnim generacijama, ima ih svugde i u zemlji i u svetu i to je ono što je dobro. Da. I sada kada govorimo, eto, Vukašin je dobitnik tog zlatnog pera, ali ujedno je promovisani časopis. Yes. Gimnazije Bora Stanković, Naša reč. Yes. Je li tako, tu učestvuju elektronskoj drugi... formi, da, bit će dostupan učenici. I na sajtu. I, znači, tu su učenici imali priliku da na različite teme pišu, da iskazuju svoje umeće pisanja i mislim da je interesantno. Nismo hteli da prekidamo tu tradiciju izlaska časopisa. Dobro, tu nas je korona malo omela u tom periodu, ali nastavljamo dalje. Da. E sada ono što predstoji, praktično i zvaničan dan i trenutak obeležavanja dana gimnazije i Borine nedelje, jeste predstava koju tradicionalno organizuje dramska sekcija Borske gimnazije. Jeste. Jeste. Mi nemamo kao druge škole jedan dan škole, to je cela jedna nedelja. I gledamo nekako da u toj nedelji imamo bar dve velike manifestacije, a one sitnije manifestacije obeležavamo u školi neke aktivnosti, kao što je to bila i frankofonija, kao što je bilo i obeležavanje svetskog dana broja pi, kao što su bile neke mini izložbe u školi, ali dve su ove najkrupnije manifestacije i to je upravo ova pozorišna predstava Vlast od Branislava Nušića, a u režiji naše profesorke Sandre Živković, koja se u tome već izverzirala i pokazala da može vrlo uspešno da sa učenicima sprema predstave. I u četvrtak, dakle sutra u 19 sati, uglavnom je namenjena učenicima i nastavnicima, naravno i njihovim roditeljima, a ako bude interesovanja, ponovit će se predstava za građanstvo. Da. Dakle, u sali bioskopa Zvezda, jest, tako, od da. 18 sati predstava ulazi u muzičkoj školi. U muzičkoj školi. Da. Miodrag Vasiljević. Dobro. Sa njima smo dogovore, tamo će biti ta predstava u 19 sati. Pored ostalog, ona je i humanitarnog karaktera, ali hoću da naglasim da je to jedna odlična komedija, kakve samo znaju da budu komedije Branislava Nušića, koje su... ajde da kažem tako, nastala kao kritika vlasti Obrenovića, dinastije Obrenovića, ali važe i danas. Da. Jer on pokazuje u toj komediji društvenu problematiku, odnose ljudi koji dođu na vlast, njihovu pohlepu, želju za moći, za bogaćenjem, ne vodeći računa o nekim drugim ljudima koji nisu na vlasti. I onda je na jedan humorističan način Nušić to prikazao kako izgleda naša stvarnost. Zato je lepo i učenici su vrlo lepo prihvatili temu, mnogo su vežbali i mislim da će biti sve u redu. Da, naravno da hoće, da. I evo pozivamo sve da u muzičkoj školi, dakle od 19 sati budu publika na predstavi, yes, tako, koju će kao već po tradiciji organizovati gimnazija u, naravno, povodom Borine nedelje, u okviru Borine nedelje. E sad, ono što mene negde zanima, to je uopšte rad. Kada govorimo o svim tim aktivnostima, svako i od nastavnika i od učenika da negde svoj maksimum i doprinos upravo, eto, Borinoj nedelji i danu gimnazije, ali činjenica je negde da je kolektiv podmlađen,
da zaista ima ambicioznih ne samo učenika, nego i profesora, pre svih koji vode sve te učenike i motivišu da iskažu sebe na bilo koji način. Pa na opšte zadovoljstvo ima ih, dolaze na kvalitetni kadrovi, mlađe kadrovi, mislim na nastavnike, a dolaze nam i talentovani učenici. Dakle, gimnazija privlači ne samo one koji samo vole da uče i koji nemaju neki izražen talent, već privlače i one koji su se već pronašli u nekim oblastima i to je dobro za opštu klimu u školi. Dobro je uopšte za čitavu društvenu stvarnost na kraju krajeva. Ali eto, gimnazija je nekako postala rasadnik tih talenata, što nas sve raduje i nas koji imamo duže staža i radujemo se kada dođe mladi kolega pun volje i želje da radi sa učenicima, što je danas tako malo problematično. Da. Evo, Vukašin je upravo primer jednog takvog, dakle, učenika i budućeg naučnika. Da, ko zna. Ko zna, da. Ali zašto to kažem? Zato što, recimo, sve ostale stručne škole, one su usmerene upravo na tu stručnost. Bilo da je, da ne nabrajam sada, različite oblasti. Oblasti. Ali evo, Vukašin pokazuje da zapravo gimnazija daje upravo tu opštu kulturu. Da se on, a verujem i mnogi drugi učenici, mogu i hoće pokazati i u drugim oblastima, i prirodne nauke, i književnost, i muzika, je li tako? I to je negde, Vukašine, možda glavna poruka i onima koji tek treba da upišu srednju školu, dakle gimnazija, upravo daje tu negde opštu kulturu, informisanost, obrazovanost, je li tako? Tako je, tako je. I ja sam želeo da vam upravo pročitam jednu pesmu koja je zapravo deo nagrađenog ciklusa. Znači, taj ciklus je dobio Zlatno pero, a ja sam spremio jednu. Naravno, sasvim smo voljni da čujemo i ja verujem naši gledalci. To je najlepši deo. Da, svakako. Ceo. Sam sam sebe sreo u rupi bez dna. Moja luda glava, bez misli i sna, srela mi je telo i javila se srdačno. Rukom sam pokušao da uhvatim glavu, ali mi je pobegla sa svim mislima. Idem da je pojurim. Idem da je jurim dok mi noge ne otkažu i kolena klecnu. Jer ono što se u njoj nalazi, zlata vredi. A ne vredi čak ni zlata, vredi svih mudrosti sveta celog. A ako je ne uhvatim, u velikom sam problemu. A rođena glava me izdaje, beži od mene kao od najvećeg zla. Jer ne može da hoda, te skača s tla. Dok je moje telo uzalud juri, jer kad je stigne, opet ću da kuburim sa tim đavolčićem. I kada kažem da sam sam sebe sreo, ja ne lažem, već samo želim biti ceo. Da, svaka čast je duboko umna, moram to da priznam. I ko je razumeo, shvatit će, ja verujem da mogu svi da razumeju tvoje reči, poruku i upravo je negde iz duše jednog tinejdžera, je li tako? I glava. Divno, divno je čuti i sinu smo imali priliku da ga slušamo za klavirom, da ga slušamo kada recite pesme. Bio je stvarno prikaz jednog đaka kakav treba da bude gimnazijalac. Prosto oduševljenje je bilo svih da ga slušaju i jutros nadam se da su ovi stihovi prijali svima. Da je samo jedan mali segment od onog što radimo u gimnaziji. To je prosto jedan osvrt na naš rad. Da, to je potvrda, kao što rekoh malo pre, da se ima vremena, je li tako, Vukašine, za sve, samo kada se pravilno rasporedi vreme i svako može sebe da iskaže. Verujem da i mesto ime, rekao si, i za telefone, i za igrice, i za sve ono što je preokupacija danas mladima. Ono što su negde planovi i ono što se realizovalo u proteklih godinu dana, korona je malo olabavila, pa je bilo moguće organizovati i takmičenja i realizovati projekte, je li tako? Da, na svu sreću, ove godine imamo regularna takmičenja, državna, naravno, od najnižeg nivoa. Bili smo domaćini 6 opštinskih takmičenja i okružnih. Imamo učenike koji idu, već znamo ko ide na republička takmičenja, što je jako dobro. I gimnazija je uvek imala republičke takmičare i time se dičimo.
takmičenja su u toku, tek sledi istorija, srpski jezik, latinski jezik. Imamo dovoljno takmičara i nadamo se uspehu, a uspeli smo i da osavremenimo nastavu, nastavnim sredstvima, novim. Naravno, uvek to nije potpuno dovoljno. Trudimo se još, radili smo neke projekte i u dogledno vreme uspećemo da taj savremeni oblik nastave potpuno nekako primenimo u našoj školi na radost učenika i nastavnika. Da. Gimnazijalci, maturanti su na ekskurziji, je li tako? Ili ne, su se vratili? Nisu naši maturanti, to je stručni škola, mislim da je generacija maturanata. Naš prvi i drugi razred ići će u aprilu na ekskurziju u zemlji, a budući četvrti razred već su počeli i ugovor je sklopljen za ekskurziju odlazak u Italiju. U Italiju, dobro. Eto, naravno, pozdravljamo i njih. Verujem da je i pred njima sada dilema, jel tako, šta upisati, a ono što još ova generacija će proći kao i do sada, jel tako, a već od naredne godine uvodi se državna matura. Mada ima tu još problema. Znaka, pitanja, nadamo se da će to nekako sve da se reguliše, jer sadašnji treći razred polagaće državnu maturu. Maturanti, to je u stvari Vukašinova generacija. Da, prva generacija. Maturanti idu po takozvanom starom programu polaganja. Ne znamo definitivno da li će i svi fakulteti priznavati to u zamenu za prijemni ispit. Stvari se kreću, imat ćemo u aprilu i u maju posete iz ministarstva, razgovore, nastavak treninga za tu maturu i vidjet ćemo, mislim da će to biti u redu, ali ajde, vreme će pokazati. Proba je negde organizovana, čini mi se, prošle godine i pokazalo se kao relativno u redu, ali učenici su protiv, imaju primedbe, naravno, pa vidjet ćemo na kraju šta će od svega toga ispasti, je li tako? Imaju učenici, vidite već da se i oni pitaju, ajde da kažem. Naravno, pa dobro, stvarno nisu imali baš onako potpuno, da kažemo, pravo obrazovanje zbog korone. I tu su oni doživjeli drugačije oblike nastave i imaju neku nesigurnost, što je sasvim razumljivo. Tu oni vide problem i oni se plaše u stvari da li imaju dovoljno znanja iz matematike srpskog, naročito i učenici sa manjim fondom po stručnim školama, što izaziva stvarno probleme. Vidjet ćemo kako će to ministarstvo rešiti, kažem to. Nije baš prijatno, ali nije ni toliko strašno. Svaka reforma je teška, pa će proći i ovaj. Da, pa čini mi se da negde je slično, samo se drugačije zove. Da, u principu srpski i matematika... Znači, su se uvek polagali. Da, kao u osnovnim školama na završnom ispitu imaju srpski, matematiku i jedan od predmeta. Tako je. E tako isto kod opšte mature, gimnazijske bar. Također dva predmeta i biraju se padajuće liste od 5 predmeta, izaberu jedan i to za gimnazijalce ne bi trebalo da bude veliki problem jer imaju veliki fond časova i srpskog i matematike. Možda je malo veći problem stvarno u stručnim školama, treba ih razumeti i treba tu poraditi na izmenama tog pravilnika o polaganju mature da se verovatno prilagode zadaci broju časova za takve učenike sa manjim fondom. Tu treba ministarstvo da preuzme neke korake. Da. Evo, upravo imamo situaciju da možemo i Vukašina kao predstavnika te generacije koja će možda polagati državnu maturu, da čujemo kakav je stav tvoj lični i naravno tvoje generacije, tvojih drugova. Mislim da je sada glavni problem to što se ne zna tačno kako će šta biti. Mi možemo da se spremamo koliko god hoćemo, ali trenutno ne znamo ništa, zato što mi ako uradimo matematiku srpski, taj još jedan predmet, mi ne znamo da li će fakulteti to da priznaju ili ćemo opet morati da idemo na njihove prijemne ispite. Tako da jedino me zabrinjava to duplo spremanje, ali to neće bude duplo. Ako se ja lepo budem spremio za prvu maturu u gimnaziji, onda će... Prijemnije u skladu sa tim. Da, onda će na fakultetima, naravno, da mi bude lakše. Dobro, ali svakako bude opterećenje da u veoma kratkom roku, ne verujem da to možda bude više od mjesec dana, dva puta čovjek sebe, mlad čovjek, izlaže stresu. Ipak je to stres. Da, ja mislim... Čak i za oni koji mnogo znaju. Jeste. Sada nisam siguran da li uopšte postoji šansa da fakulteti
vrši upis samo na osnovu mature u srednjoj školi, jer nisam istražio. Pa evo, juče je baš bila vest da je Pravni fakultet u Beogradu pristao da naš, znači, maturski ispit prizna umjesto prijemnog godina. Da, evo recimo Pravni fakultet. Neki fakulteti su već priznaju, znači, opštu maturu, a neki su na putu, neki pokazuju otpor. To je sve razumljivo. Negde se pominjalo do skora da čak ni medicinski fakultet neće moći da upišu oni koji su završili srednju medicinsku školu, već isključivo gimnazijalci. Pa nije, za sada to nije tako. Mi smo imali obuke, doduše sa generacijom koja je sad već izašla iz gimnazije. Dakle, samo formalno probali smo organizaciju te mature i radili su probne testove da se vidi neki presek znanja iz matematike, srpskog i biologije konkretno u našoj školi. Pa, znači, ne znamo sad tačno koji fakulteti. Naravno, oni koji imaju više studenata, koji ne kubure sa studentima, kao mi sa đacima, recimo. Oni će postavljati dodatne uslove, jer oni na kraju krajeva i naplaćuju pripremu i prijemni ispit. I njima, naravno, ne ide nekako u prilog da se baš odreknu prijemnog. Direktno, otvoreno, kažem, tu postoji problem, to rešavaju više instance. Ali bilo bi stvarno neobično da samo gimnazijalci sa opštom maturom mogu da upišu. Onda bi bila diskriminacija možda i prema učenicima ostalih škola. Tu treba dodatne neke ispite uvesti ili zahtevati da oni dodatno polažu neki predmet gimnazijski koji je bitan za medicinu. Recimo biologiju, koju oni nemaju, srednje stručne škole, ili hemiju, da samo to pojačaju, a ne ponovo neke još šire oblasti i tako. Tako da morat će dobro ministarstvo da to sada uradi pre nego što krenemo sa ovom generacijom. Videće. Pa malo je još ostalo, a verujemo da će biti rešeno na zadovoljstvo pa jednih i drugih. E sada, da se, evo, priveli smo i današnje druženje kraju, da podsjetimo i vratimo se povodu zapravo glavnom gostovanja. Dakle, obeležava se Borina nedelja. Sinoć je organizovano poetsko veče, a već sutra za građanstvo. Imamo za građanstvo komediju Vlast Branislava Nušića. Biće ponovljena ukoliko se vide da postoji interesovanje i naši đaci su voljni da ponove tu predstavu. Mislimo da će biti dobar odaziv i prijem, jer je u pitanju komedija koja stvarno oslikava društvo. I prosto Nušić je kroz jednu rečenicu i kroz više predstava, naravno, mi smo odabrali ovu, pokazao koliko vlast može da pokvari ljude. I to je ono što u svim vremenima važi. Tako da, evo kažem, nadamo se uspehu, a u petak već imamo i sajam obrazovanja u sportskom centru i tu se pripremamo da pokažemo osmacima zašto vredi upisati gimnaziju. Naravno, tamo će biti i Vukašin. Da. Nećemo sve otkrivati. Tako da, puno je aktivnosti u ovoj nedelji. Tek nam slede još, kažem, neka takmičenja, tako da ide. Pozivamo naravno pre svega učenike i profesore da budu publika sutra, jel tako, u muzičkoj školi od 19 sati, a potom i mlade ljude, osnovce, da učestvuju i dođu na sajam profesionalne orijentacije od 11 sati u ustanovi. Do 14, da. Imaju priliku da vide sve škole i da prosto je to jedan prikaz. Hvala vam što ste bili gosti ovoga jutra. Vukašine, želimo ti puno uspeha u daljem radu i u ostvarivanju sebe najpre. A naravno, mi ćemo zabeležiti predstavu i ceo taj tok Borine nedelje negde uobličiti. Hvala vama na interesovanju za nas i vidimo se sutra uveče. Tako je, hvala još jednom. Mi nastavljamo dalje, naravno, rubrika Ljudi i događaji.